Najavili, ako su se najavili, da te fetiš su ti patike. Me lažeš? Da. Jer niko to nije prema. Sa slobom, Milim Milošević, da mi je jedan koji najavno su rekli, i koja, da kraju, kojim su inače fetiš patike. Jako mi drago. Pa to je zahvaljujući tebi sam i ja imao šansu, razumeš? Što ti ko ne mogla sače, ne? Ne, ne, imao sam šansu večeras i to, znaš da... Kojim su inače fetiš patike.